njihovi vaspitači predškolske ustanove Lasta iz Golupca u okviru obeležavanja Dečje nedelje boravili su u poseti opštini Golubac, gde ih je umesto predsednika opštine dr. Nebojše Mijovića primio njegov zamenik Marko Stojaković, koji je mališanima govorio da je opština u poslednje 4 godine puno uradila i obećala da će u narednom periodu daleko više uraditi za njih i stvoriti bolje uslove za njihov život i učenje. Povodom Dečje nedelje, zamenik predsednika opštine Golubac Marko Stojaković organizovao je prijem za mališane predškolske ustanove Lasta i ovo je za sve njih bio doživljaj koji će ih dugo podsjećati na boravak i druženje sa rukovodstvom opštine, u koju će verovatno neko od njih, kada odrastu, možda svakodnevno dolaziti na svoje radno mesto. Stojaković je obećao mališanima da će opština u narednom periodu daleko više da uradi za njih i stvori bolje uslove za život i učenje, dodavši da ovakve posete daju dodatnu pozitivnu energiju i elan da se još više i snažnije radi zarad naše budućnosti. On je naglasio da su mladi budućnost Golupca. Na nama je da vam obezbedimo nesmetane uslove za učenje, druženje i odrastanje, poručio je deci Stojaković i dodao da lokalna samouprava nastoji da probleme sa kojima se deca susreću rešava kad god se oni pojave, a ne samo tokom obeležavanja Dečje nedelje. Milena Đurđević, direktorka predškolske ustanove Lasta, je ovom prilikom istakla da se ovogodišnja Dečja nedelja sprovodi pod sloganom "Podeljena sreća 2 puta je veća" i da se zbog aktuelne epidemiološke situacije sprovodi u drugačijem obimu nego prethodnih godina. Dečja nedelja je obuhvaćena svim aktivnostima koje su predviđene našim planom i programom uz poštovanje mera zaštite od pandemije i koje bez problema uspešno realizujemo. Ona se zahvalila zameniku predsednika opštine Stojakoviću na prijemu i izdvojenom vremenu za mališane, koji će, kako je rekla, nadam se, svojim kućama otići puni utisaka iz ove posete. Ovom prilikom su mališani postavljali razna pitanja zameniku predsednika opštine Golubac Marku Stojakoviću i uručili mu poklon crtež koji su sami nacrtali, a za uzvrat dobili su sokove, čips i smoki. Dečja nedelja se svakog oktobra realizuje u cilju poboljšanja položaja deteta u Srbiji. Osnovni dokument za planiranje i sprovođenje aktivnosti tokom Dečje nedelje je Konvencija Ujedinjenih nacija o pravima deteta, usvojena 1989. godine, a programski ciljevi projekta se iz godine u godinu prilagođavaju potrebama i problemima dece.